I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Popcorn s video channel. Ivan ovdje i Marin ovdje, al tako? Da. I danas ćemo igrati Who is your daddy opet. I gledam te ko... Ja te sad sam ja onaj Big Brother, sad gledam te na televizoru. Stvarno? Sve vidim što radiš, sad uzao si, šta bi se to uzao? Ti sve vidiš i sve znaš, a? Da. Čekaj, možda ja sad maknem ovaj televizor? Šta to no. Radiš? Sam ošao s tim televizorom. Moram maknuti sveće. Zar stvarno? Ima li potrebe za time, oče? Ne, beš s tim od mene. Zapalim. Nemoj palit, nemoj sam palit, e. Zašto padaju slike ovo? Gledaj, svaka slika je banana. A. Šta je to banana? Bože. Ludogli svijeta. O, šta je ovo tu, vidi? Izgleda kao neki valjak, aha, svijeća. Svijeću, da. E, ajde, vidimo se u garaži, može? Može. Da se malo provozamo. Ajde, di si ti? Tu si ja, dobro. Da. Lijepo. Ne sam ušao. A daj, kak si me skužio, e? Znači ono, ja tebi govorim gluposti da sam u garaži, to znaš. Idemo peć palačinke. A kad smo već kod pečenja, ja sam pečen. Pam! Oh. Rekao da ne smiješ mokrim rukama dirat po sluvi. Pa sad nećemo sad, ovaj... Starting in 3, 2, 1, go! No. Idemo. Opa! Di si? Pico Morunjo. Cristiano Ronaldo. No. Da idemo. Kako djeluje fizika kao i prošle epizodi, gle, vidi. Oooo. Gle, vidi ovaj trik. Kad dignem, ono, ide ovako gore, a kad pustim, padne, vidi. Nukam. Bože. Mila mama, kukum krasi. Stavio sam gore lijepo. Idemo malo slike porušat. Evo. Nešto vidim. Porušali smo slike. O, šta? Ne. A, dobar pokušaj. E, kako da ja maknem tu vilicu sad? To se sjevi. Ne znam. A znaš sami nešto reći, a? Joj. Vam probaj s lijevim klikom. Ne. Kako? To, šta go... Ne, lampa pada, ne. Padaju lampe. Ne! Joo, ja si pukao. Pa ja imam kapu, uvam nisam skužio. Bome imaš kapu. I ljudi idemo u... To je treća partija, al' tako? Da, treća partija. Big Brother. Jel ti gledaš gleda. Big Brother? Ok, gledaj kada tamo u Kindi. Uvom. Ti se šepan. Jedna me, vidim se. Nuć. Malo sam se teleportirao. Vidiš kako ja znam. Telekinetičke sposobnosti, a daj. Kako možeš biti tako blizu? E, alo, ajde, please, makni ovo, da, zanima me šta ima tu.
E, izgledaš, ko neki avanturist. Ko oni što istražuju one južnoameričke džungle, znaš oni. Ja, meni ovdje pada posto, Punji Baby Gets 50%, 45, no, 30. Ajde, još. Gle, pada, e. 5, gle, 5%. Gle, puklo, puklo je. E, da vidim, ja mogu turnit ključeve u ovaj. Ne mogu. Ne mogu ključeve turnit u struju. Ne, makni se, ne. Jao, kako da ja sad ovo bacim? Ovo je jednosmjerni teleport, a? Da. Joj. Gdje si, ja ne znam to ne. A, tam stoj. Ne, baš sam htio da se makneš od mene, da me pustiš da činim što me volja. E, daj malo reci ljudima, kakvi su tvoji planovi na kanalu i sve to? Pa ja imam svakakve planove. Stvarno? Da. Znači, ja i Marin onako snijamo zajedno i surađujemo, tako da pogledajte njegov kanal, bit će u opisu videa. I šta se još ima za reći? Našao sam onaj laser. Stvarno, ne znam zašto kad stavim ključ u auto, onako leti, znaš. Da, gdje si ti našao ono, čekaj. Daj mi bateriju, ne mogu. Ajdem ja do trgovine sa autom, može? Kojiš? Krena sam baš. Kojiš foro, idem sa autom do trgovine i ode, kojiš? Znači, mama bi nam trebala biti doma u 4. Di si? Čekaj, gdje si ti otišao? Evo te. Ajde, razbit ću ti ovo, može? Pa to nema niš. Ma nema veze. Zamisli da ima, pa odi. Može? Evo. Ovo, gled, poludilo ovo. Pa ti gledaš. Kako ja izgledam? Jesam normalan ili? Da, normalan si ja. I ovaj da ima kapu, ne znam. Vidje ovo. Vidi me! Vidio! I što je ono četno? Gle, ove banane što pleš. Što će mi četit? Šta si srušio lampu? Što će mi četit? Ne smiješ čekić imat. Šta je ovo? Staklo nekako? Kako ne mogu primit, evo ti, čekaj. Evo ti. Kako ne mogu primit? Namaži si kruh sa margarinom. I oprezno s time. Gle, pod kauč ti je ošao taj. Šta si to uzeo, Ključ. Za šta je to ključ? I tu imam, šta je ovo? Laser imam. Ne u oči, ide mi u oči sad, nemoj, ajde. Alo, nemoj gluposti izvodit. A me čuješ? Da. Nosit ću lampu za tobom. Kako na sebi u oči, od lampe se odbilo. Gle, ti rušaš slike s laserom, šta? Nije. Gle, opet ću oči, daj me, nemoj. Sad sam se opet u oči. Ne,
Moram te istražiti oči. Ha. E, sad ćemo da nešto prvo moj ključat. Sad ćemo odključati ovo vrat. O, daj. Kak se od stepenica može odbiti taj lasan? Daj ne... Nemo baš. Sad ćemo odbiti. Ajde, ja ću ti odključat da se ne moraš mučit. E ti... Kak je? Kak si zaključena? A ne mogu, ne znam, evo ne mogu. Išljuzo. Evo ti, aj ti probaj, evo ti. Ja, sad ću odbio. A, ne mogu. Ja, ne mogu isto. Gustavno rešite nego open roof of grade. Moram onaj, achievement onaj otkrit. Onaj ka... Čekaj, ne. Gameplay. Ne mogu. Neću sad ovdje. Idemo. Dve. E, znaš kak sam ja došao do ovde? A? Preskočio balkon. Pa to je ja isto. U, kak je fino. Ajmo, ajde uđi u kan. Ne, ne to jest, ne. U, kak je fino. To. U, dedi. Ne, dedi. U, he, he, he. Šta je sad, a? Ne ide, a? O, ba, ja nisam skužio da sam. Čekaj, sad sam daddy, brzo moram promijeniti son. You're now my daddy! Tako. Tata! Da? Big brotheru, da čujemo kakva je situacija. Ko ispada? Ti ispadaš. Jesam li nominiran? Ej, za šta će mi ovako? Ej, samo, znam za šta će mi lako. Aj, gdje sam sad, ajde. Ti sad da zaključam vrata. E, a majke ti kad... Kad tako čučiš, izgledaš ko da su ti koljena u prsima. Gdje si ošao, e? Ej, ne kontam za šta je ovaj novo. Šta? Ne znam ja ništa. Samo znam da mi je jako vruće. Ne, daj. E, znam, znam. Ne, ne, ne. De, da malo pocrnim, ajde. Nisam bio na moru, da malo pocrnim. E, dosta. Ne, ne, ne gasit. Evo ga, tako, i ne može više utječiti to. A šta gasiš, nemoj gasit. Sad moram palit ponovo, ojo. Nema ništa u ladicama, sve si pojao. Na, nisam ja ništa pojao, veš. Di bi ja, vidi me. Evo. E, de, ključeve neke si uzeo. Ups. Kak nisam mogao više onaj, jao. Remek. Ne znam, idemo u sljedeću partiju. I ljudi, za sad, mislim, ja sam predobar za ovu igricu i to se zna, jel tako, Marine? Znao sam ja to. Sad ću te ja čuvat. Oh, dić, dić. E, ne mogu što to ne ja. Idemo složit nešto. Glava, zašt, ne mogu se micat, mamu. To, dobio si dječju paralizu, ha. Idem ja, o, možeš se, baš sam ti htio reći da idem na pivo jedno u gostionu preko puta. I baš mi je drago što se ne moš micat, barem neće biti problema, ne, šta je ovo tu? Ne. Ne znam, a to stvarno može... Evo ti nož, e. Oš nož. Neću.
Ja ću ti ga tu ostaviti pa ti vidio, može. U, je li tamo kafa ovo? A nije. Ja sam mislio šalica ova, to je onaj loko, sjebamo. Ha! Gde je zelen si ko vanzemaljac? Nemam ništa. E, kako da ti dam one naranče, ono nešto? Ti to što? Uzmeš jednim klikom i onda stisneš na mene, ono, jedan klik. Aha. Čekaj, tu je, znam šta ću. Znam šta ću, znam šta. Zatrovan si je. Da. Znači ovako čekaj. Ovako. Ne mogu da se zapalim, ja kako se ne mogu zapaliti. Ne mogu, ja. Ne mogu. Ne možeš. Mogu. E šteta. A zašto ti tako pada health, daj. Kako ja sad dođem do onoga gore? Di gore? Di si još? Oooo, tu si. A možeš ti tu da? Samo stisneš shift i onda makneš ovo i možeš ti ispati. A! Gle! Prošao ti kroz ide! Glavo! A vidi, uspio sam. Ne, umrijet ćeš, ne, nemaš healtha dovoljno, zatrovo si se, kužiš. Jo, gle, sve mi ljubit ćeš, ne. Pa kužiš, nemam više onih voća da ti dam. E, popio sam plavu boju. Ne, nemoj, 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 ne, gotovo. Sine, šta je ovo? Zbogom. Pogledaj. E, mislim da ćemo stati ovdje, može? Može. I ljudi, to je bilo sve od ovog videa, hvala vam što ste pogledali ovaj video, ako vam se svidio ostavite like, subscribe i komentar vi i ljudi mi se vidimo u sljedećem videu. Bok! Ćao!